kondicija, izdržljivost i velika snaga. Mnogi misle da se idealna figura tela postiže uglavnom u teretani. Međutim, poslednjih godina sve je popularnije vežbanje na ulici. Sport koji je krajem 80-ih nastao u Americi preselio se u parkove po Srbiji. Grupa uličnih vežbača iz Novog Sada trenira u bilo koje doba dana po svim vremenskim uslovima. Jednostavno, nema izgovora. Ja sam Srđan i moja specijalnost su varijacije zgibova. Ja sam Jovan Vojnović, ja sam univerzalni vežbač. Ja sam Goran, radit ću zgibove na jednoj ruci sklekove jer mi je druga povređena. Moja specijalnost propadanje. Moj rekord je 1000 sklekova u seriji za nekih 40 minuta. Ulica je njihova teretana. Jedini teret koji podižu je sopstveno telo. Oni su majstori na šipci. Srđan svakodnevno testira granice svoje izdržljivosti, i mentalne i fizičke. Moja osnovna obaveza je i najvažnija da idem na fakultet, studiram elektrotehniku, a pored toga se bavim i uličnom gimnastikom. Pauze od mentalnog razgibavanja ponekad se malo oduže, ali kaže da to još ne utiče na ocene. Učim po nekoliko sati dnevno, ali ko hoće, on nađe vremena i da trenira. Tako da se uskladi to. Onaj ko hoće ozbiljno da se bavi street workoutom, od opreme mora da ima i najčešće se koristi prsuk sa opterećenjem. Nešto dodatnog opterećenja, rukavice. On je samo jedan od šestorice novosadskih uličnih supermena. Njihova jedina sredstva za trening su telo i jaka volja, a teretana, park ili ulica. Farstrong grupa je osnovana u maju 2012. godine. Drugi i ja smo počeli bez veze, tako da treniramo gde stignemo. Najčešće je to bila lokacija Fitness Park na Keju i momci su videli kako radimo neke vežbe i počeli su da nas se pridružuju. Iako su nekima za akrobacije na šipci prve asocijacije striptiz, ovi momci rade nešto potpuno drugačije. To je stvari ulična gimnastika. To su vežbe koje se rade samo sa body weight vežbe, znači diže se samo svoje telo. Postiže se veća pokretljivost i razgibanost nego sa vežbama u teretani gde se dižu enormne težine. Najveći izazov u uličnoj gimnastici je pomeranje sopstvenih granica. Presedan u njihovoj grupi bilo je ovih neverovatnih 1000 sklekova. Dok nisam došao do te hiljadarke, radio sam po 300, po 400, 500, povećavao sam iz dana u dan pomalo i onda sam jedan dan rešio da uradim tih 1000 i tako je bilo. Došao sam do 50 odjednom i onda sam stao pa sam radio u serije po 5 sklekova. Međutim, noge i ruke su mi bile non stop na zemlji, nisam ustaje. Ajmo, Vladzo!
Mondorinski boj za publiku. To. 2, 1. Jadu bre! Hitting them corners in them lolos, girl. Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the Treba dosta volje, dosta truda. Kaže svima koji me to pitaju, oni mogu da odrade, ne znam, neko može 10, neko može 50, neko može 100. Kad dođe do te granice gde ne može više, onda mora još. Tako, to je neki savjet. Znači, svako od nas može mnogo više nego što misli. Za apsolutnih 1000 spremao se oko godinu i po. Ne za opkladu, niti za nagradu. Ovo mi je hobi, ovo mi je hobi. Inače treniram od svoje 7. godine, 12 godina sam trenirao karate. Imao crni pojas u karateu. Pored ovoga radim kao pripravnik advokatski. Nedavno sam položio pravosudni ispit, sad još malo će i advokatski dođe na red, tako da imam i neke druge planove sem treninga. Iako im je gimnastika hobi, za treninge nema izgovora, nema prepreka i nema zabušavanja. A rezultati su lako vidljivi. Ja se izdvajam recimo u tim sklekovima, znači eksplozivnost, razne varijacije raznih oblika sklekova. Ovo su bila propadanja, pogađa delove mišića grudi, triceps i rane. Sve zavisi od hvata, da li je širok ili uzan. Uzani služe više za triceps, a široki za grudi. Moj lični rekord je bio 60 do 70 propadanja, sve zavisi u kojoj sam formi i koliko treniram. Ulična gimnastika je i dalje nezvanični sport i tek treba da zaživi u Srbiji. Ali je sve popularniji među sportistima koji žele dobru definiciju bez teških tereta. Stojimo skoro godinu dana, pobedili smo na raznim takmičenjima, najčešće su to bila takmičenja u zgibovima, osvajali smo uglavnom prva 2 mesta. Trebao je da se osnuje svetski kup u Beogradu, baš u uličnoj gimnastici, ali zbog nedostatka novca u budžetu to je odloženo za neki dalji period. Mi se aktivno pripremamo za to i nadamo se da ćemo osvojiti neko mesto. Oni su kreativni jer vežbaju gde stignu. Oni su vredni jer vežbaju čim stignu. Oni su izdržljivi jer se retko povređuju, ali se i to dešava. Ako zakasni neko na trening pa ne stigne da se zagreje kako treba i krene da se forsira i onda dođe do povrede. Ja sam sad imao malo zbiljniju do duše povredu laka gde sam istegao tetivi ligament, tako da mi treba oko 2,5 meseca se oporavim. Ako do ovakvih povreda ipak i dođe, osim budućih pravnika i elektroinženjera, na licu mesta imaju i jednog budućeg lekara. Primarna stvar mi je fakultet, studiram medicinski fakultet, na smeru sam fizioterapija. Pored toga bavim se karateom, radim kao trener u jednom klubu i sve me na vrijeme kada stignem dođem ovdje na Kije da odradim ove naše vežbe. Iako svaka akrobacija izgleda kao nemoguća misija, oni koji su probali tvrde da je sve moguće. To sam uspio da uradim pre 2 meseca, otprilike mi je trebalo nedelju dana. Kad se probije ta psihička barijera i ove fizičke nestaju, tako da polako vremenom sve ide. Treninge nikada nisu odložili zbog lošeg vremena ili slabe kondicije. I nikad nisu ni pomislili da je nešto nemoguće izvesti.